da je Luna ugrožena na bilo koji način, ja ću da skočim. E, onda ljudi kažu to je pristrasnost. Neka bude, ja evo, neka bude to pristrasnost, sad ću skočim. Luna i te kako ovde može, bolje se bori nego ja. Dostojanstvenija je od mene u neki sve što je ona sve proživjela. Znači, meni bi šta bilo glupo. Šta je ona glupo proživjela? Glupo bi mi bilo da ustanem i da ja kao branim. Vodiš na kiju, šta je proživjela ona? Glupo bi mi bilo da ustanem i da ja branim Lunu kao nešto da uskačem, a ona i tekako zna sama da odgovori na svoje pitanje. Kada ja osetim potrebu da kažem, kada me pitaš ti ili kada me postave pitanje, kažem svoje mišljenje, i tekako znaju moje mišljenje. Ovo da komentarišem, mogu samo da otežam nekome ko priča, ko mi je drag. Kad osetim potrebu, komentarišem, ništa neću na silu. Što bi ja morala svako pitanje koje ti pročitaš da prokomentarišeš? Ali tekako imam svoje mišljenje i svoj stav i uopšte me boli uvo, uvek ću da ga iznesem i da kažem. Ne, i za Lunu, i za Slobu, i za Kiju, ja stvarno što se toga tiče stojim. Da, i bit ćeš pristrasna na Luninoj i Slobinoj strani, naravno. Ne. I koga zanima ja, tvoje mišljenje, ja, kada svi znaju pa isto kao, pa neka isto, budi, isto, isto na kao, ali nemoj da budeš pristrasna, jednom u životu budi realna i iskrena. Bez obzira što su ti pristrasna. Ne, ja nisam, ja nisam ideš linijom manjeg otvora da se ne zamiraš sa svojim, tako reći, prijateljima. Miljana, ti nisi čula šta sam ja rekla. Kao prvo, u tom celom odnosu Luna, Sloba, Kija, meni je samo Luna prijatelj.